tura. Prvo smo pronašli jedan objekat kružne površine prečnika 75 metara. 75 metara. Šta je još važno? To im bila hala sportova. Ona pomenuta jama iz koje potiču ti nalazi, nalazi se na ivici tog kruga, ivici tog rova. I šta je još važno, o tome bi valjalo malo opširnije da govorimo, i to nije moj rezultat, nego rezultat rada arheoastronoma, u vreme zimskog solsticija, gledano iz središta tog kružnog objekta, čiji je prečnik 75 metara, gledano, dakle, ta zamišljena linija koja povezuje središte i tačku zalaska sunca prelazi tačno preko te jame. Onda smo shvatili da je jama imala i sa svim tim svojim nalazima još jednu dodatnu funkciju, dakle u funkciji zimskog solsticija. Da podsjetim, gledaoci to svakako znaju, to je karakteristično, pored ostalog, i za našu kulturu, da je zimski solsticij zapravo jedan od središnjih praznika, središnjih događaja u godišnjem ciklusu svih kultura, svih zajednica. U svim vremenima. Da? I bit će tako. Čak i Božić prvobitno slavio se. I dan danas, recimo, katolički Božić je vrlo blizu po datumu zimskog solsticija. Neki veliki praznici u Rimu, recimo Saturnalije i tako dalje, takođe su vezani za zimu. Martovske ide možda. Pa Martovske ide su Martovske. Ali sve je to povezano, dakle, sa... Jer to jeste jedan od ključnih momenata. Zapravo, to je trenutak kad, inače, solsticij preveden na naš jezik znači suncostaj. Znači, kad prividno sunce izgleda kao da stoji na svojoj najnižoj tački u svom ciklusu, i sve civilizacije, sve kulture na svetu imale su veoma izražen bojazan šta može da se desi ako se taj, dakle, ciklus nastavi, znači umiranje sunca i, znači, kraj društva, kraj ljudskog roda. Sve su civilizacije svojim kultovima pokušavale da pomognu suncu na taj način što su obavljali kultne radnje. Dakle, ta, inače, glavna i vodeća i najznačajnija kultna radnja vezana za neolit, dakle, kult plodnosti, stavljanje i tu službu. To sad prvi put, evo, ime ekskluzivno saopštavam upravo u vašoj emisiji. Da. I zahvalnosti što ste se uopšte setili da posvetite tu emisiju Belici. Da, da, da. Inače, i naravno, osim tog kružnog objekta, znači prečnik 75 metara, tačno toliko koliko i prečnik već čuvene observatorije, inače 1000 godina mlađe od Belice, koja je nađena u istočnoj Nemačkoj, u Nemačkoj, koja je već ozvaničena kao najstariji, dakle, astronomski centar. Međutim, imajući na umu ovo što sam rekao, da je Belica 1000 godina starija, i imamo najstariji, dakle, astronomski centar. Šta kažu Nemci, ovi arheolozi? To prihvataju? Pa nema što, pa to je njihovo rešenje. Upravo su oni računice. Oni su to i otkrili, pa da. Upravo te računice, oni su zbog oseka i radili sve te proračune, i oni tačno imaju... Da, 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 da. O tome će mnogo bolje, naravno, jedno poglavlje u knjizi koju sam uglavnom ja napisao, bit će upravo izveštaj tih eksperata, red je da ih pomenem, to su doktor Aleksandra Bajić i veoma poznati astronom doktor Milan Dimitrijević, za njega sigurno poznajete, direktor observatorije, jedno veliko ime naše nauke, pa mogu da kažem i evropske, verovatno i svetske. Hoću da kažem, osim tog objekta, čiji je prečnik 75 metara, koji je imao tu i astronomsku funkciju, jer bilo je vrlo važno odrediti dan solsticija i neke druge datume, jer bez preciznog kalendara vi ne možete da se pripremite i obavite poljoprivredne i druge radove, pa je onda bilo, naravno, eto, normalno da ih ima i stanovnici Belice. Šta je još tu važno? Mene kolege postavili nekoliko pitanja koje sam ja shvatio
kao zadatak da moram da dam odgovor, s obzirom da se već dugo zaista bavim tim problemom. Prvo, odakle toliki broj? Odakle tolika raznovrsnost tih figurina? Dobro. I tako dalje. Evo sad odmah da pokušam ukratko da odgovorim. Kad imate ovo na umu, da je u pitanju, dakle, jedan pravi astronomsko-verski centar koji može da se shvati kao pandan onome što imamo na lokalitetu Lepenski vir, s tim što je Lepenski vir iz mezolita, što u kulturnom pogledu predstavlja značajnu razliku i u, kako da kažem, pre svega u privređivanju, a i u drugim sferama u odnosu na ovaj neolitski centar, ali su hronološki istovremeno. Znači, nisu te smene uvek išle jedna za drugom, nego često postoje periodi preklapanja kraja jedne kulture i početak druge u značajnu teku istovremeno. Dakle, to što ih ima toliko, znači, mi smo imali na centar, to kao da su ljudi, da upotrebim jedan izraz, dolazili tu na hodočašće, da je svima bilo veoma važno, dakle, da se taj, da se održi ova, da kažem, kosmološka i zemljina situacija kako jeste, dakle, obavljene su određene žrtve, određeni rituali. Što se tiče same sirovine, pomenuo sam da najveći deo tih figurine je napravljen od serpentinita. I to je karakteristično. Znate, u tih 70-ak primjeraka serpentinita mi nemamo dve figurine napravljene od serpentinita sa istog ležišta. Sa istog ozbiljna. Oni su to, dakle, prikupljali i uglavnom su prikupljali, dakle, već neki polufabrikat u formi nekih oblutaka i šljunka i sad zavisno na što ih je asocijacija vodili, oni su to, dakle, što će vaši gledalci naravno videti. Znači, ako ih nešto podsjećalo po obliku na čoveka, ako ne, i tako dalje, vrlo su maštoviti. Ono što je za mene bilo šokantno, naravno, ja sam morao da prođem kroz svu literaturu i proveo sam silno vreme i u bibliotekama i izvan Srbije i tako dalje, tragajući za analogijama, tragajući za nekim nepoznanicama koje sam ja imao u glavi i tako dalje. Mene je šokiralo da, recimo, veliki poznavaoci skulpture u kamen, vi ste, recimo, vajar, ali ajte da vas ne reklamiram kao vajara, da pričamo o nekim drugim, recimo, šta je pokojni Kosta Bogdanović. Ja sam zapravo sam se Kosta, koji inače bio i vaš i moj prijatelj, sjajan čovjek, sam se ponudio da pronađe nešto što bi otprilike ličilo na to. Sad zamislite njegovu biblioteku i njegove mogućnosti da on ništa, apsolutno, ni približno nije. Nedavno sam bio opet kod jednog mladog, nije mladog, naš je vršnjak, jednog vajara koji inače radi u kamenu i sjajno radi u kamenu, koji se zove Savić, koji je bio, kako da kažem, potpuno iznenađen i izgledom tih figurina i tehnikom obrade i tako da. Konsultovao sam niz istoričara umetnosti. Za mene je vrlo važno što su rekli ti vodeći, da kažem, ili da kažem, ljudi koji svakako spade, da ništa lepše u svom životu nisu videli. Sad zamislite ljudi koji su obišli ceo svet, koji je u nadležnosti da čuvaju, izlažu i publikuju predmete umetnosti, kakvu težinu ima njihova... Ile, onaj koštani torzo sa onom rupom. Da. Pazite, lepota je u jednostavnosti. Tako je. Nikad ništa nisam jednostavnije, a slikovitije video toga. Znači, svi moderni umetnici, na naši ovi vajari i tako, nego celog sveta, potpuno su nedorasli tome. Da su to ranije otkrili, mi bi u svetu videli varijeteta tih milion. Na tome je Kosta Bogdanović rekao, u stvari kaže, ja ne vidim šta će više uticati na modernu skulpturu nego ovaj vaš nalaz. Što je potpuno tačno, ništa. Jer kako da kažem, evo, gledalci... Vinča je upropastila generacije, samo što ukopirali. A ovo...
Da, još u kamenu i kosti. Samo još da pomenem, znate kakve sve reakcije, ajde, rekao sam nešto o stručnjacima. Dakle, ljudi koji su visoko obrazovani i važe za istaknute stručnjake. Visoko frekventni, hoćete o njima da pričate? Ne još. Nego, kako su to doživjeli? Za mene je vrlo važno kako to da kažem, ajde, da običan sve, dakle, ljudi koji nisu naročito upućeni umetnost, a pogotovo praistorijsko i tako dalje, kako reaguju. Navešću tu, recimo, dva primjera. Upravo za potrebe identifikacije boja sa tih skulptura, ja sam išao da kopiram izvestan broj tih ilustracija, tih figurina u jednu kopirnicu. I umeđu vremenu sjatilo se puna kopirnica ljudi koji su imali zakazano da to rade. Svi su strpljivo gledali dok je ta žena to radila i divili se i tako dalje. Otišao sam kod jednog čoveka koga bi možda i trebalo ispomenuti, koji nudi već i sam bez, tako da kažem, mog nekog predloga i nagovaranja, sponzorstvo u svim fazama rada i publikovanja ove knjige. I on mi je simbolično naplatio jednu uslugu koja je dosta koštala, a to je recimo kaširanje tih ilustracija na panoje neke koje ću ja iskoristiti pre svega da ukrasim moj novi kabinet i tako dalje. Te reakcije su za mene veoma važne, kako da kažem. Apsolutno se svi slažu da je nešto izuzetno. Ono što mi takođe svi kažu, one su toliko uočljive, toliko ih čovek drži u pameti. Zato što je neverovatno, jer su nabijene nekom simbolikom koja je neodoljiva, koju mi takođe imamo, ali koja je, kako da kažem, prekrivena nekim opterećenjima ovog vremena, ovim situacijama i tako. I to je ono što... Kad ste mi prvi put pokazali i rekli da je to pre 8000 godina, kažem, Mile, da niste možda se zabunili. Ne. Ali samo i ovo da vam kažem. Mislim da sam ja to i rekao jednom prilikom gostujući nešto u Aleksandrovcu, Župskom. Tamo sam naišao, bio sam u muzeju njihovom zavičajnom i tamo ima neki lokalitet otprilike liči... Vitkovo, ja mislim da se zove. Moguće. On je iz mlađeg neolita. Oni su... Je to mlađi neolit? Mlađi. Ne, ali oni su tamo našli dve Venere. Da, monumentalne. Da, koje su starije od Vilendorske Venere. To ne znam. Ne, starije sigurno. Oni su to slali po belom svetu. Ja to ne mogu da shvatim, pored toliko naših historičara umetnosti, koji treba da budu sad glasogovornici, ovo što vi uradite, da oni to plasiraju negde u svet, da se promeni slika o nama, da ovo, da ono, to izgleda niko ne radi. Ali... Evo vidim da nije jednostavno, znači, ni baviti se tim arheologijom, pronalaziti. Ovo je evidentno. Znači, možda bi ja malo sumnjao da Nemci nisu potvrdili. Međutim, ta nemačka, germanska pedantnost, tu oni ne omanjuju nikad. I sad da se nađu oponenti, i tu treba čoveku jedan vek da negde u mladosti to pronađe, pa da na kraju, ali da bude borac, da bude Richard Lavlje srce ili ne znam Miloš Obilić i ne znam šta, pa da to plasira i da ga ostave na miru. Sudbinu je isto imao i Srejović. Mogu samo dve rečenice. Ajde, kako ne? Kad je pronašao Lepenski vir,